Evo, pošto nisam kući, znači ja ću na brzinu sve to lepo da ispričam, pa ću da objavim na YouTube-u, najverovatnije ću da napravim neki klip i onda će na YouTube da bude ceo tutorial. Znači, potrebna su vam 2 sajta. Prvi je ovaj, tu mora se prijaviti, registrujte sve to, napravite link koji pošaljate žrtvi, žrtva kad klikne ovde se pojavlja njena IP adresa i ostale informacije. S tom IP adresom idete na drugi sajt ovde i ubacite znači IP adresu, izađe neke bla bla informacije, onda vam ovde izađu koordinati. I onda sa tim koordinatima odete jednostavno na Google Maps, paste, search, i to je to, toliko je jednostavno da jednostavnije ne može da bude. Mislim, ovo je najgluplja verzija, najjednostavnija verzija, postoje mnogo boljih verzija, mnogo jednostavnih i sve to. Potrudit ću se da snimim jedan video za YouTube, pošto davno nisam snimao, mora nešto se objavi normalno. Vi se prijavite tamo kod mene na kanal, pa će da vam stigne obaveštenje kad bude klip izašao sa celim tutorialom, možda ću čak i nešto još bolje da nađem i to, tako da... Hvala vam, brate, za toliko subova od onog prošlog videa i sve to. Volim vas, brate.